Ćao, bebice. Ćao. Publika ti je postavila neko pitanje na Instagram, pa ćemo vidimo šta je najzanimljivije. Mogu da zamislim. Zašto ne smiješ da odeš kući kod oca? Ja tamo živim, kako ne smiješ? Pitaju. Pitaju. Da li si vidio Teodorinu izjavu od pre par godina da imala grupni seks dok je išla u srednju školu? Ma ne. Ma nisam gledao ni jednu izjavu, niti sam čitao, niti me zanima bilo što. Jel ti drago što je Miljana opet sa Ivanom? Mislim da je ovo pitanje koje se najviše ponavlja. Drago mi je, da, zbog Željka, ako je to tako, stvarno svu sreću im želim. Šta misliš, ili ima tu neke nade za neko ljubavno pomirenje? Ma ne interesuje me, stvarno se ne bavim tako da ne znam. Da li si promenio mišljenje o Aniti kao osobi? Pa generalno ja od samog početka imao sam ok razmišljanje i mišljenje o Aniti i krivo mi je što u nekim situacijama sam onako i sumljao u nju dok smo bili unutra, ali ispostavilo se da je bila ona mnogo iskrenija i od matore i od mnogo drugih učesnika koji su bili u Aniti. Kad ćeš tetovirati Teodorin lik, to si već par puta rekao da ćeš uraditi, a nisi. E, pa uskoro, da. To će ti zakazao nešto? Ženje, da, zakazano je, tako da čekam. Naći ćeš nam prvi poslati slike. Vidjet ćemo. Zašto nema zajedničkih slika sa Teodorom, to je svima čudno. Ja, to je isto i Teodora. Ja ne volim da se slikam generalno. Kad treba da pravimo taj story, tu sliku, to je meni tako problematično da ja to vama ne mogu da opišem. Tako da, mrzim slikanje, mrzim te storije, tako da, eto, ali nema potrebe, bitno da smo... Ali zbog toga, mnogi misle, niste zajedno, bukvalno ima previše pitanja, da li si još sa Teodorom? Da, jesmo, zajedno smo i nama pišu isto tako pitanja, tako da nemamo ni jedan problem, samo ja ne volim da se slikam. To je jedini problem. To je jedini problem, zapravo. Da li bi opet bio sa Miljanom u vezi? Ne, nikada išao u životu. Jeste li ti Teodora sreli Gačića u Kotežu i da li biste mu se javili ako ga vidite? Pa nismo ga sreli, a i ne bi mu se javio, nemam potrebu da mu se javljam, niti neko nešto želim da mu se javim. Da li si nakon Elite gledao klipove Teodora i Gačića? Ne, ni jedan, apsolutno ni jedan jedini klip nisam pogledao, osim što su nam puštali ovde u Narod pita. Šta misliš o pomirenju Maje i Stanislava? E, pa drago mi je to zbog Maje. Maja se toliko borila, iako smo mi onako svi sumnjali u to, ipak izgleda da je Maja bila u pravu i da ona njena intuicija uvek govori nešto više nego što uvek mi možemo. Uvek dođe na Majno. Uvek dođe na Majno, tako da. Drago mi je što su zajedno, vidim da su srećni. Čuli smo se kad su bili ovde u Beogradu, posle operacije Stanislav kad imao, tako da drago mi je što su zajedno, da, naravno. Da li si upoznao svoju decu sa Teodorom? Ne, nisam je upoznao još, zato što mislim da još nije vreme za to, treba to onako ima neki svoj tok, uglavnom bitno mi je da se svi ostali slažu da je moja odluka prava i da doći će to sve na svoje kad bude bilo vreme za to. Da li si saznao što tvoja bivša žena misli o vezi sa Teodorom? Da, jesam i sve je okej. Okay. I evo za sam kraj, da li Jasmin i tebe zvao i da li bi mu se izvinio? Ja da mu se izvinim zašto nije me zvao, ali što ako me pozove, ja ću vrlo rado mu kažem šta mislim. Zato što svi ratuju sa Jasminom. Nije, verovatno, možda očekuje kakav bi odgovor dobio od mene sličan Mićinom, tako da verovatno me zato i ne zove. Budemo videli. Budemo videli, da. Hvala ti, bebice, to je to. Ne, no.